kada sam ja bio dečak, postojali su zmajevi. Gde su otišli, samo nekolicina zna. Naša priča je zauvek izmenila svet. Uspeli smo! Prva svetska zmajsko-vikinška utopija! Možda tvoja utopija? Moja je manje gužva, a više... Wow! Utočište! Hej, drugar, čekaj! Bože moj, on nije jedini! Ona je dnevna furija. Au, izvini. Jel ona to samo nestala? Proleće 2019. To je skriveni svet zmajeva. Bezubi, predstavi se! Found my heart, a little kid, here made friends and lost them through the year. Bezubi ima devojku. Lovio sam svaku noćnu furiju, osim tvoje. Predaj ga. Nikada ga se neću odreći. Onda ću uništiti sve do čega ti je stalo. Ovdje više nismo sigurni. Moramo da nestanemo. Sa lica zemlje. Moramo da se borimo za njihovu slobodu. Hajde, drugari! Bez svog zmaja si niko i ništa. Napad! Prijateljstvo za sva vremena. Pokaži im šta znaš, drugar! Lako je! Epskih razmjera. Spasi ga. I ja, drugar. Uvek. Kako da dresirate svog zmaja? 3. Uskoro.